Učenike odeljenja prvog 2 u Zaječarskoj gimnaziji stari dnevnik u koji su se donedavno upisivala ocene postao je deo istorije. Ocene, izostanke, priznanja, ali i školske ukore nastavnici sada unose u elektronski dnevnik, pa roditelji đaka više ne moraju da dolaze u školu da bi saznali novosti o svojoj deci. Preko interneta ili SMS-om od kuće ili sa posla u svakom trenutku mogu dobiti odgovor na sva pitanja. Roditelji su prezadovoljni, oni u svakom trenutku mogu da vide ocene i izostanke svog deteta. Razredni starešina ima mogućnost da putem elektronskog dnevnika obavesti i roditelje o roditeljskim sastancima, o tome da li trebaju da dođu na razgovore neke i tako dalje. Za razliku od zadovoljnih roditelja, zaječarski gimnazijalci uglavnom nisu oduševljeni time što njihovi roditelji sada mogu u svakom trenutku da dobiju sve informacije o njihovom uspehu i vladanju. Nemam ništa protiv, ali ipak kad dobijemo neku slabu ocenu, oni će da saznaju pa mogu nešto da nam uskrate ili da nas kazne. A misliš da ovako ne bi saznali? Pa dobro, ovako saznaju tek na kraju ili kad je roditeljski ili kad dođu u školi, što je retko, samo ako razred me kaže. To mi se baš i ne sviđa, ali moji roditelji uglavnom znaju sve, odmah im javljaju. To nije okej, zato što ako nekad dobijem lošu ocenu, možda hoću da popravim pa onda da kažem, a ne odmah da kažem. Elektronski dnevnik u prvom 2 razredu Zaječarske gimnazije kažu u školi samo početak projekta. Prvi rezultati su pokazali da je uspeh učenika u usponu, kao i da je broj izostanaka sa nastave znatno smanjen, pa su ambicije i roditelja i profesora da se elektronski dnevnik uvede i u ostala odeljenja u ovoj školi.